Na više od 8000 biračkih mesta širom zemlje održat će se glasanje na kom će građanima biti ponuđene dve opcije, da ili ne. Davanjem podrške ustavnim promenama bit će obezbeđena veća nezavisnost pravosuđa, a samim tim stvorit će se pravednija država za život svih građana. Vladavina prava nije važna samo za sudije i za tužioce. Tu možda neko ima taj dojam da evo sad je pitanje da li će imati vlast sudije nad sobom ili će neko drugi imati vlast nad njima. Nije. To je interes svih nas. To je važno da iskoristimo ovu priliku, pa da to bude jedan zamajac našem društvu da stvarno krenemo u tom pravcu. Pravosuđe predstavlja kičmu svake uređene države i ovo je korak ka stvaranju politički nezavisnijeg i profesionalnijeg pravosudnog sistema u Srbiji, a drugi razlog je što će ovo svakako predstavljati minimalno, ali ipak ubrzanje našeg evropskog puta. Želja Srbije je članstvo u Evropskoj uniji, a jedan od uslova ulaska biće usklađivanje naših zakona sa evropskim. Ova sutrašnja odluka je važna i zbog toga što ćemo na ovaj način praktično apsolvirati jednu od obaveza u tom procesu priključivanja Republike Srbije Evropskoj uniji, gde nam je svakako mesto. Odlukom Skupštine takozvanog Kosova, kojom se zabranjuje održavanje referenduma u Južnoj Srpskoj pokrajini, Albin Kurti otežava dijalog Beograda i Prištine, smatra predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun. Pošto hoće da spreči prisustvo države Srbije na Kosovu i Metohiji, da oduzme bilo koju mogućnost da država Srbija pomaže srpskom narodu, jer bez te pomoći srpski narod ne bi opstao. Dakle, ona ovaj način ugrožava bezbednost i opstanak srpskog naroda, ozbiljno sprečava mogućnost nastavka dijaloga između Beograda i Prištine i guši osnovna ljudska prava. Srbija je u svojoj modernoj istoriji čak 13 puta menjala ustav i to poslednji put 2006. kada je došlo do razdvajanja Srbije i Crne Gore.